napredom se obradujemo i da kažemo da i ono što je obradovalo nas jeste da je poletao avion sa srpskim olimpicima iz Dubaja, tako da stići će na vreme i na onaj doček o kojem Julija pričala o 19 časova i o kojem priča čitava Srbija. Čekamo svi naše olimpice, a dok ih ne sačekamo, pričamo o nečemu što nas očekuje, a to je Book Talk ili razgovor o knjizi 1. i 2. septembra u Novom Sadu i još događaja koje priprema Color Press Group, zato što je nas gost Robert Čoban, koji će nam najaviti sve ove zanimljive manifestacije. Da kažemo predsjednik Color Press Group. Predsjednik Color Press Group. Dobro jutro. Da, dobro jutro. Pasija je velika, pa mora da ima predsjednika. Tako je. Rekao si nam da si bio u Riju. Sad moramo odmah da te pitamo. Danas su nam se vratili olimpijci, ti se vratio nešto ranije. Istom tom rutom, Beograd, Dubaj, Rio, Rio, Dubaj. Nisi imao problema. Pa ne, moram da priznam da sam zadovoljan. Ta naša, nas je tako bili sa drugom grupom ljudi iz medija i partnera Olimpijskog komiteta. Pratio sam te po Facebooku sve ono. Da, i napisao sam tekst o tim nekim stvarima koje su se dešavale na marginama sportskih dešavanja za vreme. Nije bilo, odnosno famu za nebezbednost, krenulo je od Zika virusa, napada, je li tako, bandi i svavela i svega. Našoj grupi, sem otimanje jednog mobilnog telefona, jednom od naših članova naše grupe na Copacabani, ništa se nije desilo. Ako pogledamo šta se desilo Crnogorcima, to ste verovatno ili čitali ili ste... Jesmo, ali to, kažu, još gore bilo. Ne, to je bilo zaista... A šta se desilo Crnogorcima? Pa imate kroz ceo Rio i postoji ta olimpijska traka kroz koju se kreću vozila koje imaju specijalnu oznaku olimpijskih komiteta. I ta traka u jednom delu koji ide ka aerodromu prolazi pored jedne od favela. U ranjim jutarnjim časovima nekoliko puta se desilo u slučaju Crnogoraca baš... Kad oni ušli rano ujutro, ja ne znam. To je maler u stvari. Ne, ja kažem od svih 206 zemalja da se desi baš njima. I to rano ujutro. I to službenik ambasade u Buenos Airesu, predstavili su ih, sve su ih izbacili iz kola, oteli su im i kola i novac i bukvalno sve do žive glave izvukli. To je bilo baš onako opasno. Divan taj je grad Rio, divan taj je grad Rio. Maran Dietrich je rekla da je najlepši grad na svetu i zaista jeste, ali čovek mora da vodi računa. Ja sam u tom tekstu baš napisao, izgovorit ću Jeres. Ako treba da biram između onoga što vas očekuje od neprilika u Riju, gde neko hoće da se domogne vašeg telefona ili novčanika, i onoga što možda se desi u Evropi ili Aziji od strane terorista, preću izabrati ove razumljive porive. Ne, zato što protiv toga imate borbu. Tu znate da ne idete u te delove grada, znate kako da se protiv toga borite. U Evropi i Aziji, ovo što se zadnjih meseci dešavalo, nema borbe, vi jednostavno vidite da su počeli decu da obučavaju za to. A čemu ćeš još? Kažem, evo ti telefon i doviđenje, prijatno. Pa da. A čemu ćeš još pamtiti Rio, osim toga što je desilo? Pa ja sam imao tu sreću, mi smo medijski partneri Olimpijskog komiteta već 10 godina i bio sam i u Pekingu i u Londonu, tako da mogu da pravim. I neka, imaš olimpijsko iskustvo. Ja se nadam, tako je, da. Pa jeste, tu smo jedan od naj, da kažem, dugovečnijih partnera. I nekoliko stvari mogu da pratim. Mogu recimo da pratim Peking, London, Rio, kako je utice recimo imidža Novaka Đokovića uticao na pozitivni imidž Srbije kroz tih 8 godina, da bukvalno kad je neko video ranac na leđima kojem piše Srbija, su ljudi raznih nacionalnosti na ulicama dobacivali Srbija, Đoković, potpuno pozitivno, što pre 8 godina u Pekingu je tek bilo u nekim povojima, u Londonu već. Mislim da je to jako važna stvar, naravno sad kroz ove sve uspehe i ostali naši sportista, to će se dodatno pojačati. Onaj susret od ove kašica Srbije i Amerike, gde su svi Brazilci maltene navijali za naša kašica. Tako je, tako je. Puno je takvih situacija, puno je takvih situacija bilo. Recimo, ja sam bio na meču kada je Novak, nažalost, izgubio Del Potra, gde su svi Brazilci prisutni tamo, što zbog svog rivaliteta prema Argentini, navijali za Novaka. Zanimljivo je, to se baš pomenuo, ako se pored To si bio u prvom delu, izviniš, da ti prekajem, u prvom delu... Otvaranje, da. Da, to je bilo ono, važno je samo učestvovati, ali tako, dok nismo još došli do medalja. Tako je, dok se nismo zaukali, ali zanimljivo je recimo bilo da je olimpijada u Rio, olimpijada sa najmanje državnika koji su bili prisutni. Jesi to htio da kažeš poređenje sa Pekingom? Jeste, recimo po podacima do koje sam došao, u Pekingu je bilo 80 šefova država ili vlada, u Londonu 40, ovde jedva 20. Razlozi su brazilska unutrašnja politička situacija, novi predsednik koji je došao umesto Dilme Rusev na prilično problematičan način, većina latinoameričkih država nisu htjeli da se pojave. Pre dve godine sećamo se u finalu svetskog prvenstva, u ložu sedeli Putin, Angela
Angela Merkel, argentinska predsednica, brazilska predsednica, tu je, što se tiče toga, bila malo hladnija atmosfera. Pa plaše se da i oni ne budu smenjeni poput tako ove. Tako je, tako je. Jer ako dođu, odmah smene i ne budu... Ali je zaista, sama ceremonija otvaranja, ne verujem da iko ovde bio budan od jedan, posle ponoći do petu, del prohoda, hoda kroz celo, kroz celo doživio Marakane uz pesmu Devojka sa Ipaneme, to je stvarno bila scena once in a lifetime, što kažem. Istina. Da. E sad, dobro, pričat ćemo posle na kafi dalje o igrama, čuli su malo sve i kako ti je bilo, vidim da si puno utisaka, yes. Ali igre su pitanja, dobro. Sad, teška pitanja, prvo ide sa relaksacijom, a onda dolaze... Ti pripremaš relaksaciju i onda ona napada. Igre su gotove, mora se raditi. Gotove. Sad. E sad, šta je BookTok? BookTok je, sad već mi volim da kažemo, tradicionalna ove godine druga konferencija književna regionalna koja okuplja pisce, znači izdavače iz celog regiona. Pritom mislimo tako da... Kao neki sajam knjiga ili... Ne, kao konferencija, znači nije sajam knjiga, dešava se u fantastičnom prostoru galerije Pavle Beljanski, znači sede pisci ispod slika Save Šumanovića, Konjovića i ostali velikana jugoslovenske i srpskog slikarstva i govore o važnim temama i za izdavaštvo, problemima koje imaju i sa izdavači s piscima, izdavači sa državama, ministarstvima i pisci o temama vezanim za prava i prevode, temama vezanim za kako je intelektualna elita recimo u Evropi odgovorila na izazove migrantske krize, terorizma, Brexita, tu Lazar Džamić nam dolazi baš iz Londona, priča o tome. Imate sve iz regiona, maltene. Ante Tomić dolazi recimo iz Splita, Svetlana Slapšak iz Ljubljane, zaista smo napravili jedan šarolik sastav da prosto ukrstimo te neke naše probleme koji su pokazali se slični. Ovde može doći do regionalnog pomirenja, da se prevaziđe sve ovo što gledamo poslednji... Pa, nažalost, stalno gledamo te neke kontra stvari. Mi se trudimo kada organizujemo konferencije, bila one o hrani, o digitalnim komunikacijama ili o knjigama, da zovemo sve ljudi iz regiona, ali pokazalo se, ja sam stvarno, sad kad smo na kraju sabrali sve medalje regiona, kaže bivše Jugoslavije, zaista je lepo da mi smo suštinski stara društva sa deficitom dece, deficitom mladih ljudi. I društvo sa nadprosečnom starošću, kako je srpsko. I sa suficitom mržnje, ali tako? Suficitom mržnje, sa kroničnom besparicom, da osvoje toliko medalja koliko su Srbija, Hrvatska i Slovenija osvojile, to je zaista impresivno i govori da naše društva imaju i pored svega ogromne potencijale za fantastične rezultate, samo se to stalno zatrpava tako sa nekim talasima. Da, zaboravim se na ovim tvojim manifestacijama u kojoj sam bio, ne primećuje se neka razlika između Srba, Hrvata, Makedonaca, bilo koga, ali kad se desi ta politika, kad krenu izborne kampanje, ne samo one, i istorijske priče, ovde sve u ludicu. Jeste, jeste. Zato je vrlo važno da se družimo na BookTok-u. E, ono što će, to se meni recimo dopadne, ono što će više Sarapi se dopadne, je FoodTok. Tako je, tako je. Mislim, to je podobno. Sarapa je i bio jednom i ovaj, da. Pa znala. Da, da. E, ove godine je FoodTok već za nama bio... Došao bi i prošle godine, ali bio sam prehlađen, bolestan. Jeste. Bio je u junu, a sad pravimo prvi put u Budvi, u Crnoj Gori, 9. septembra. Da, i Makedonija, bravo. Da, dobro, 10. septembar će biti tamo. Obavešte, da. To u Cara, pa će da vam objasni šta se tamo dešava. Idemo, brate, mi imamo. I 15. i 16. septembar, treća stvar, Digital regionalna konferencija, ali tako, o telekomunikacijama, medijima. Treća puta, te ovo je treća godina za redom, prvi put radimo dva dana, zaista je impresivna lista govornika, impresivna lista panelista, imamo od panela gde su nacionalni emiteri, predsjednik vaše kompanije, Manja iz Antena grupe, Milomir Marić, direktori televizija, nacionalnih televizija iz regiona, prvi dan recimo govori na otvaranju britanski ambasador, drugi dan govori američki ambasador, o uticaju digitalnih medija na američke predsjedničke izbore, jako su zanimljive teme. Koje ćemo gledati ove godine? Koje su sad za par meseci pred nama, imamo od direktora Telekoma, ljudi sa društvenih mreža koji će govoriti o ovim raznim kontroverznim kampanjama koje su bile na društvenim mrežama. Šta prognoziraš ti? Trump ili Hillary? Kroz ove digitalne inovacije. Ja sam... Najbolje ni jedno ni drugo. Ne, da, to je ono, to je zaista izbor. Ako bi moglo ništa, da. Ako može Obama da ostane. Da, pa jeste, juče ili prekiče sam čerka koja ima 12, mlađa ima 9, starija 12 godina, u prilike su
tako nešto rekla, kao, pa što ne bi mogao Obama da ostane, kao, ovo dvoje im se uopšte ne sviđa, kao bolje da ostane Obama, neka stvar. E, rekao, ne može. Da se založimo da vam produže mandat. I za kraj forum inovacija 28. Tako, to je 28. To prvi put radimo to sa partnerima iz Bugarske, recimo dolazi art, umetnički direktor Pixara, znači, to je Disneyev ovaj studio koji je njega lično Steve Jobs zaposlio, to je ozbiljna svetska faca iz tog domena, tako da mislim da će imati neka zanimljiva iskustva za ljude ovde. Dobro, hvala. Hvala vama. Ako imaš još nešto da dodaš? Zaukavamo se, evo, za septembar, još odmaramo neki nedelju dana i onda krećemo. Reč o ovim inovacijama, evo ideja inovator, ona je inovirala priču da Stafford nije opasan. E, to je, to... I to mi stalno priča, ja se plašim. To ćemo patentirati. To je večita priča, sam ti mora se zaštiti, ali tako? Tako je, tako. Teška inovacija, ali tako? Hvala ti da ste u emisiji. E, sad idemo na vesti, vreme, malo treninga i nastavljamo sa programom. Sponzor, neinvazivna liposukcija.